Dragi gledalci, sam Segment Gaming 24. Ovo je moj prvi video i danas igramo Pie na Serpcraftu. I da krenemo, ovo je Pie 4. I idemo, jo. Fuck. Inače, ja sam noob za Pie, ali pošto ovaj prvi video treba sam malo nešto što ne umem da radim. No, kad malo ću puno videa da izbacujem redovno, će vam se svidjeti, sve će bude sjajno. Mada baš ne kao ja u Pie. Fuck! Kad pravi Pie, oni su ozbiljni. Možda probamo neki drugi, pa leve. Going 1. Nešto malo lakše. Ili teže. Nisam vede pao. U redu je. Nije u redu. Ovo je teško do bola. A još ja nisam baš nešto dobro u Pie. Ako napustim 4 arene, nema šanse ovo. Join 2. Okej, da vidimo što je ovo, pošto mnogo sam loš u Pie, to možete da vidite, to sam već 100 puta bio. Ima da ponavljam, zašto ga ne vidim. Pa ne milimetar sam, to je toliko lako. Daj, ne mogu više. Morat ću malo više da večnem. Pošto sam moćen ja. Mislim da mi se zombi sad smijao. Nemoj da rušiš. Ja znam šta treba ovdje. Ja hoćem tamo na ivici. Ili ivicu. Ne znam, ivica, Marica. Kući dovoziti drugarice i tako to. Ja ludim. Ne znam, sigurno vam je došlo da gledate kako neki noob za Pie u njegovom prvom videu stavlja Pie. Ja šta ću? Može li pomoći? Dajte mi fly. Moram opet leve. Going 3. Mislim da je ovo lakše ili teže. Ne brinite se, teže. Skloni se od mene. Skloni se. Zar ne vidiš da pokušavam da radim? Ćemo nekih 10 sekundi. Ja znam kako treba se shiftom. Možda sam ja glup za to. Verite mi, mnogo sam glup. Samo za Pie. Treba da su Đole Furtivija da prijeđe ovo. Jer je nevjerovatno. Gledajte još Pie puta, ali nema šanse da uspem. Evo još 3 puta od ovoga.
Може да ми каже дали превише журим или... još jednom idemo. Nešto, ljudi, to je bilo to za ovaj klip. Lajkujte, širite, subscribeujte i vidimo se u sljedećem klipu. Doviđenja!